na sad, sveti rode srpski, počuvaj sad, Goro Bogogorski, poslušaj naš, venac svetogorski. Navika je opasno oružje koje možete da upotrebite i za dobro, ali je opasno oružje. Kad čovek se osjeti nesigurno ili ovako ili onako, u početku kao prazan, počinje sebe da popunjava i sa tim sa čim se popuni, on navikne i počinje da navikava da to upotrebljava. Ljudi koji su počeli da puše, nisu počeli da puše iz nekog razloga, nego su počeli da puše zato što su drugi pušili, pa ajde da krenu i oni. Kada je to društvo koje je pušilo otišlo, to pušenje je dalje ostalo. Naviklo se na to. Ja ne uzimam u obzir šta čovek sve navikava sve da radi. Da ogovara, da kafeniše, da zavidi, da pljuje po drugima, da se prežderava, da se napija, da se drogira, da se kocka, da traži zlo u drugim ljudima, da traži crne vesti, da jede čokoladu, da spava, da ne spava. Ne znam, da gleda nešto, seriju, neku reality i tako dalje. Ja ne znam šta sve ljudi danas naviknu da rade. Ali imajte na umu, kad ste sami, da kad steknete određene navike, pogotovo te loše, ali i dobre, da te navike počinju da vas definišu. Vašu ličnost počinju da definišu. Kada budete krenuli da upoznajete druge osobe, onda ćete zbog navika da se prepoznate i da tražite nešto što je zajedničko. Pa će alkoholičari da nađu alkoholičare, kockari. Oni koji ogovaraju, one koji ogovaraju. Svako će da nađe onog ko ima iste ili slične navike kao on. Ustaneš ujutru, odmah kafa. I drvneš to ovako u sebe i to je to. I nas dvoje popijemo kaficu. Beton. Znači, ustao si ujutru, organizam se nije probudio, želudac se nije probudio, mozak se nije probudio, tvoje telo se nije probudilo, nisi uspostavio rad srca, creva, želuca, nogu, ruku, još klecaš, oči ti se ne otvaraju i ti stavljaš kafu. To vam je kao da u sred paljenja kompjutera, dok se sistem još nije podigo, vi, ne znam, uključite defragmentaciju ili restartujete ga ponovo ili ne znam šta mu uradite, rebutujete ga ili uključite neki program nešto da radi. Sistem još nije počeo da radi i on počeo da brljavi, da se gasi. Čovek počinje da se gasi, organizam počinje da se gasi, doživljava šok, a tek je usto. Najgore je kad organizam navikne da doživljava šokove svako jutro u to vreme. To je strašno. Najgore je kad navikne organizam da dobija redovnu dozu otrova. Bilo da su oni verbalni, pa ja volim da čujem nešto o nekome. Žena, koliko puta vam se to desilo, vama koji ne ogovarate druge ljude, kada budete u okruženju sa ljudima koji ogovaraju. I vi ne možete da razgovarate međusobno. Vi nemate zajedničkih tema. Moj Ivani se to dešavalo 100 puta. Dođe žena kod nje i sad treba da razgovaraju.
I ova odmah krene da priča o drugim ljudima. A moja Ivana ćuti, neće da priča o tome. I sad ovo je glupo. Glupo jedno i glupo drugo. Ova više neće se druži sa njom. Ona kaže ništa ne zna da priča. Ne zna da priča te stvari. Ili neće da priča te stvari. Što nisi pitala za duhovno, što nisi pitala za decu, što nisi pitala za brak, što nisi pitala za neki savet. Da viš kako bi znala da priča. A o drugim ljudima, šta da ti priča o ženi koju nikad nije videla, koju ne poznaje? Šta da ti ona kaže? Idi, videla sam popa tamo nekog, ili onaj vladika, ili oni fudbaleri, sad nešto, i ne poznaje uopšte. Šta da ti pričam o tome, ja nemam pojma ništa o tome. Ne mora da imaš pojma, ali mora da učestvuješ u razgovoru. I sad ti tražiš kao takva osoba neko ko ima takve navike. Ti si sada voliš da ugovaraš, voliš da piješ, našta, tako društvo. I onda dođeš i žališ se kod popa što te drugarice ugovaraju. A ti si birala, nije ti pop birao drugarice. Ili vole malo više da cugaš, ili voliš ovo, voliš ono, navikla si s mužem ovako ili onako, ovo ili ono, i živite u navikama ugovaranja, prejedanja, živiš u navici da Bogu ne daješ Božije. Vi niste navikli da idete u crkvu. Vi niste navikli da se molite Bogu. Vi niste navikli da primate sveštenika. Vi niste navikli da mislite o Bogu. Da postite, nisi navikao da postiš. Tako živite. To vam je život. Setiš se crkve i Boga kad čuješ zvono, kad prođeš pored, pa se prekrstiš. Sam juče prekjuče imao neku sahranu. Žena saranjuje čoveka i ja idem i kadim tamo oko crkve, pevam i pređem tamo oko žena. Od 10 žena 6 ne zna se prekrsti. Ne zna. Ili se nešto prekrste ovako, naopako, ili nešto ovako, ili nešto ovo, tog tipa, ne znaju ni kako treba ruku, ni gde treba ruku, samo kad ja uradim oni ovako. I krste se sa leva na desno. I rekao, da li da zaustavim ovo pelo? Kako čovjek ne zna se prekrsti? Znači da nije navikao da se krsti, on zaboravio, on ne zna kako se krsti. Meni majstor tu radio po kući i nas dvojica, kad je došao da radi tu po kući, i nas dvojica zasipamo rakiju. Rekao, ajde se prekrstimo, ajde, uvatimo rakiju, prekrstim se ja, on se naopako prekrsti. Čuknemo se nas dvojica, popijemo. Sad ja razmišljam, ja bih rekao da se on prekrstio naopako. Daj da stipam još po jednu, da vidim ja kako se on krsti. Sipamo mi još po jednu, rekao, ajde, ne mogu ja, ajde, jedna valja se, jednako ni jedna, idemo, ajde druga, ajde da se živi zdrav, prekrste, a ja bih rekao da se on krsti naopako. Sad, da sam tako krenuo, da sam nastavio, i ja bih se krstio naopako. No, ja im kažem, bre, kako se to krstiš ti? Ja svako jutro ovde popijem po 2-3 rakije da proverim kako se ti krstiš. Nisam teo da te diram prvi par dana. Rekao, ajde, možda ti se to ovako potrefilo da ne potrefiš. Nego ja vidim, ti se svaki dan naopako krstiš. Ajde, šta se to dešava? Daj li kako se krstiš? Kaže, on čovjek u šoku. Kako? Ako radiš kod popa u kući, a naopako se krstiš, nesreća jedna. Prekrsti se. I on čovjek pap, naopako. Aha, gde ćeš sad? Gde ćeš na tu stranu? Gde ćeš levo? Desno, bre. Pa levo. I on u šoku kaže, bre, pa ja sam ovako navikao. Vidite šta je navika? Navikao si da prolaziš kroz crveno slovo, kod popa sve crveno slovo. Kroz crveno svetlo na semaforu si navikao da prelaziš. I sad policajac te zaustavi, ti normalno prošli na crveno za malo da ubiješ čoveka. Pa ja za to ko navikao, to kod mene nema, meni rekli tako kad bude crveno da je prolazim, sad će vidiš ti.
Si izađi iz kola, daj mi dozvolu, pocepa dozvolu, parkirati kola, evo ti sad prolazi. Samo što život kad udari crvena slova, onda to semafore, ove znake, onda vidiš kako ide. No šta se sad događa? Pazite sad ovo, to nije kraj. Ti si napravio, ti imaš navike i nemaš navike. Imaš dosta više rđavih navika nego što imaš dobrih navika. I tvoj muž, i tvoja mama, i tatko, i batko, i setko, i sestra, i svi su oni imaju neke rđave navike. I sad se rode deca. I deca naslede navike roditelja. I sad šta ako dete reši da posti? I dete kaže, mama, ja ću ovaj post da postim ceo post. Kuku, lele, će mi se osuši, dete. Ono krene da plače, bre, žena, bre, krene da plače. Krene se raspada, bre. Pa se požali drugarici, onoj koja je dovela tu, navikla sa njom svako jutro da priča, da ogovara. Pa drugarica dođe ujutru da popiju kafu sa bajle, bauljaju tamo kroz maglu, navikla ide po dozu kafe, tamo ide, neko ubije kola. Ubije kola, ja saranjujem to redovno, ginu ko mačke. Idu ujutru rano sa bajle i navikli da piju kafu zajedno. I to ti je. I sad ti odeš ujutru da piješ kafu kod drugarice i odete na trač partiju i sad ona vidi već 2 dana nema zoološki vrt na astal pečen. Kamo živina, kamo govečići i prasići, jarići i sve ostalo na ći. Gde ti je to nastalo? Šta se dešava kod tebe? Spremaš boraniju, spremaš grašak, spremaš pasulj. Šta će to da bude? I sad to ona pita. I ti šta ćeš onako? Teška glasa progovori žena. Onaj moj rešio da posti, pa eto, kad je on, jemo i mi. A ova drugarica što ogovara, nisi mogao da ulepšaš dan. Ti na bolji način, jedva dočekala da čuje neki novi trač. Pa odmah brže, bolje, izvini, mora da žurim, imam neke obaveze. Pa trči kod njene drugarice koje voli da ogovara, da što pre ode do nje da je to kaže. Već do podne ti si upao u sektu. To ti je potpisano, gotovo. Do 12 sati ti si sektaš i uvatili te ispod mosta da si radio ne znam ja šta. I jedno majka plače i do naveče policija bila kod tebe, ne daj Bože, i svašta i na poslu ne znaju šta će s tobom i tako. Sve za to što si rešio da postiš. I sad, ako te vide s popa, ti si gotov. Mislim na popa, taj gotov. Taj pop nije u redu, on kvari narodne običaje, to jest navike, jer njihov običaj je da ne postaje toliko, a ti si pope zapeo da narod postoji toliko. Deluje loše na decu, i da vidiš kad se oni udruže na popa, kako napravi haos. A oni nevernici što u crkvu ne idu, što su lakoverni, kad dođu, kad čuju priču od neke babe, ba to vezano za nekog tamo kog je pop uveo u neku sektu, tražio od njega neki kult, nešto, neko ludilo, ima potpiše i peticiju, ima potpiše šta hoćeš, brat, ima s mene popa dok si rekao kek zato što rekao jednom dečku da posti. Vi mislite ovo šala? Ovo ljudi je ozbiljno. Znate koliko se puta to dešavalo? Zamisli, ne daj Bože da kažeš da si vegetarijanac, ili da si vegan, ili da si rešio da ideš u teretanu, ili da trčiš ujutru kroz selo, ili da ne znam ja šta, da si promenio svoj način razmišljanja, da kreneš svake nedelje u crkvu. Znate koliko mladih ljudi je pošlo u crkvu i zbog roditelja i njihovih
ne navika prema dobru i njihovih hrđavih navika, oni su odustali. I onda čujem da ti roditelji posle imali problema sa detetom i onda išli kod vračara, išli kod raznih kakvih da dete povrate, pa idu takvi i u Ostrog, idu takvi i u razne druge svetinje, da oni upale sveću, sad će to se promeni. Nema to tako, to ne ide. Znači, naše navike drugi nasleđuju i mi. I u tom smislu, kad roditelji jedu kiselo grožđe, i tekako deci trnu zubi. To biblijsko, gde je Hristos rekao, do sad su govorili da roditelji jedu kiselo grožđe, a deci trnu zubi, a ja vam kažem da toga više neće biti. Znači, Gospod ne misli na ovo što sam ja rekao, nego on misli na to starozavetno, kad si umro, umro si. Nego sad će svojim vaskrsenjem Gospod iskupiti sve ljude. Nećete više ispaštati zbog praroditeljskog greha, zbog Adama, zbog njegove greške što je napravio jabukom, nego ćete nas spaštati zbog svoje greške. To jest, ako se krstiš, ti si spašen, ako se ne krstiš, nisi spašen. Odvikavajte se od rđavih stvari dok ste sami, vi koji ste sami. Vi koji ste u vezi ili u braku, zajedno radite na tome da steknete nove navike, one dobre, one lepe. Ja mogu da vam posavetujem nekoliko navika. Prva i osnovna navika je nedelja ujutru liturgija, bez obzira na sve. Dakle, prva stvar što će da uvedete, to će da bude vaša nedelja. A onda da uvedete najvažnije jutro i veče. Ujutru da naviknete da ustanete zajedno i da popijete, da li ćete smuti, da li ćete čaj, šta god da pijete, samo da se što manje trujete, da zatrpavate svoj organizam, da popijete zajedno. Ti i žena, ti i devojka, ti i majka. Kogo daje, navikneš to. Nema greške. Onda posle, kud koji mili moji, svako ide svojim poslom, ide svojim putem, naveče dođete i kada 8 sati bude, svi idu na treninge, voziš decu vamo tamo, kad se svi vratite i svi se skupite, ostavite telefone, sedite i razgovarajte. Pomolite se Bogu, kaže jedan psiholog je to rekao, ali to je već mnogo da tražimo od vas. Retke te porodice koje to rade. To je jedan poslednji stepen, najviši stepen intime koji postoji u jednoj porodici. Ja to da sam rekao mom ocu i mojim roditeljima kad sam bio mali, to bi bio haos, to bi bio ludilo. Ali mi u kući upražnjavamo, znači sve zavisi u kojim smo stadijumima bili, da naveče pred ikonu stanemo svi porodično i da se pomolimo Bogu. I svako od nas u kući ima posebnu molitvu, recimo Teodora Svetoj Petki, Pavle kratku Isusovu molitvu, Petar ovu, Ivana ovu i tako dalje. Kratke molitvice, svako kaže po jednu molitvu, idemo na spavanje. I baš jedan psiholog je rekao, kada bi veliki psiholog i duhovnik, a ja mislim da je to rekao i Vladeta Jerotić, kada bi svake večeri se pomolili roditelji sa svojom decom ispred ikone, na kratko bar, Oče naš, ako ništa više, ne bi imali nikada problema ni sa jednim detetom, a samim ti ni sa jednim čovekom. Ne bi bilo više kriminala. Ne bi bilo više potrebe ni za policiju, ni za ludnicu. Kad imate taj razgovor sa decom naveče i sa vama, kad naviknete, onda ćete da preusredite sve probleme koje imate u porodici. Sve probleme dečije. Razgovarat ćete s njima, deca će da vam se otvore. Reći će vam šta vas muči na vreme.
Nećete u 30. 40. godini vašeg sina da shvatite da vam je dete kockar ili da vam je dete upao u neku sektu ili da vam je dete alkoholičar ili narkoman. Nego ćete to da shvatite ranije kad vidite s kim se druži, kad gde ide, šta radi. Se druži s popom, to nikako, to odmah prijavljujete policiji. Ako vidite se dete druži s popom, to odmah kaže hoće da mi zavede dete. Navika isto lepa, recimo, koju mi imamo, to je nedeljni ručak. Ako ne možemo ovako preko nedelje, svako radi, svako ide u školu, različite smene, ali gledamo kad god treba neko da dođe, Ivana kaže sad će tata da dođe pa da jedemo, Teodora nije tu, ona će posle da jede sama kad dođe, ali kogod nas ima, znači ako nas ima, ne može svako da jede za sebe, ajde kad nismo tu, onda može. Ali kad nas je 3 tu, uvek za 100 svi zajedno. Znači 3 za 100, ne možeš ti da jedeš sad, a tvoj tata jede posle pola sata, a mama posle sat vremena. Nego ćemo za pola sata da jedemo svi. Tako da imate naviku, naravno navika na molitvu, navika na dobro delo, navika da izjavljujete ljubav, navika da pokažete ljubav i tako dalje. Da vam sad ne pričam ovde, stvarno možda nabrajam mnogo. Znači, odvikavajte se za početak od loših navika i stvarajte nove, lepe navike ako mislite da preterate. Šta naviknete vaše telo, šta naviknete vašu dušu, navišit ćete vaše srce, navišit ćete vaš um. Svega 3 do 5 dana maksimalno, ajde da kažemo, ako je neka teška navika, 7 dana, vam je potrebno da se odviknete od najtvrdokornije navike. Malo je teže kad je fizička zavisnost u pitanju, kad su cigare, ali kad su te cigare u pitanju, ta kafa i sve ostalo, dovoljno je da samo ovog momenta ugasite cigaru i kažete nikad više. Ili okreneš čašicu naopako, ne pijem. Ili ne idem više u kladionicu. Znači sad i to je to. I nema više i neće više da imaš ti iskušenja. Kojih iskušenja? U vezi čega? Odeš sa društvom i društvo kaže, evo platim neki tiket. Ne, ja ne idem više u kladionicu. Ma šta ti, imam dojavu, imam ovim, alo bre, ej. Ne idem više u kladionicu, završio sam. Ja sam svoje popio. Ja više ne pijem. Batalio sam. Ja sam popio svoje. Pio sam od celog života i to sam se odvaljivo. Usvinio sam, koliko puta me žena i deca videle ispovraćenog, ovakvog, onakvog. Ne znam šta sam radio te noći, idem, ljudi mi pričaju, ja se blamiram, idem i tako dalje. Šta će mi to u životu? Ja sam popio, druže, hoću da se sećam svog života. Da su ga roditelji navikli na vreme, nekim dobrim navikama, ne bi imao problem. Vaše telo je jako bitno Bogu. Naše telo je veoma važno. Ophođenje prema svom telu i pažnja koja se priušti svom telu je izuzetno važna. I telu i duhu. Duša je prvashodna, ali telo je jako važno. Koliko spavate, koliko vežbate, koliko jedete, šta jedete, kako se ponašate, izuzetno važno. Kako se odmarate. Treninzi, znači kogod vi, pošto živite u gradovima, znači bazeni, nema bolje ljudi nego bazen. Ja kukam ovde, molim da se otvori zatvoreni bazen. Mislim, zatvoren je zato što nema ga, ali sad kad ga naprave, bit će zatvoren i otvoreni bazen. Ja sam vaterpolista bivši, meni voda fali, to ti radi svaki mišić u telu, nema zdravije od toga. A možeš bilo šta, idi na fitness, idi na aerobik, idi na neki dance, idi na aikido, idi u teretanu, na kardio treninge, šta god, samo se razmrde, naviknite to isto da radite. Najbolje bi bilo ako su muško i žensko da idu zajedno. Da zajedno idete na trening. Ja i Ivana kad smo išli u teretanu, bilo super.
Znaš kako smo lepo napredovali i kako smo se lepo razvijali, kičma odmah bolje, odmah lakše se osjećaš, mora da se razmrda i da ne dozvoli da dođe do okoštavanja čuda, pogotovo kad se pređe ta 400 godina će to. I onda ja rešio da kupim onu mašinu, da imamo kod kuće, da ne dajemo pare za teretanu i nikad nismo vežbali. Samo smo jedno sakali i selili iz stana u stan, a dao Bog, selili smo se 14 puta i onda bar smo jedno 10 puta prenosili tu mašinu. Katastrofa. Poenta je da zajedno radimo to. Nekad treba da izađe čovjek malo, da promeni okruženje. Tako da, vaš život, braći i sestre, je apsolutno u vašim rukama, shodno mogućnostima, a ogromne su na mogućnosti, jer većina stvari uopšte nemaju veze sa parama, nego imaju veze sa vremenom. Ako ste već navikli u određeno vreme da čačkate telefone, čačkajte ga zajedno. Čačkajte ga određeno vreme i onda ga ostavite sa strane. Znači, navikavajte se dobrim stvarima, navikajte se postu, molitvi, ljubavi, provodite vreme na lep način, na dobar način. Onda ćete napraviti jedan jako lep život. Ne samo sebi, nego i vašoj deci. I onda ćete uživati u lepoj vezi, u lepom životu, u lepom braku, u dobroj deci. Biće vam zabavno i svaki dan će vam biti avantura. Ja vam to pričam iz iskustva. A vi kako hoćete.